Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. U studiju imamo i goste, pre svega Ana i Miloš Kotaraš. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Kada god dođu pesnici i književnici, pričamo o tome koliko je teško izdati knjigu ili koliko je teško i skupo, to baš nije ni malo jeftino. Pa evo, vi imate izdavačku kuću i lepo mogu svi kod vas da odštampaju, izdaju. Evo, Ana, upoznajte nas sa vašom izdavačkom kućom. Kao izdavačka kuća postojimo 2 godine, kao štamparija postojimo već 23 godine, to jest porodičan biznis, što se kaže. To su naši roditelji kojim ovih putem pozdravljamo. Oni su osnovali štampariju, a izdavačnu smo otvorili baš iz tog razloga jer je teško danas izdati knjigu. Teško je da autori koji nisu toliko poznati, koji nemaju sredstava možda za neku ozbiljniju izdavačku kuću. Ne kažem da mi nismo ozbiljni, ali eto, mi smo jednostavno za njih otvorili da mogu da izdaju i štampaju svoju knjigu kod nas. Dobro, Miloše, šta vi radite u štampariji? Pa u suštini moj zadatak je da ideje i zamisli pisaca jednostavno pretočim u delo. I to je po meni moj lično najomiljeniji deo, jer se tu direktno sarađuje sa piscima i zaista uživam u tome i to je prosto kad nečiji san pretočite u javu i oni kad vide tu knjigu na delu, kad vi njima pomognete da ostvare nešto što su zamislili, pošto svi znamo pisci su vrlo kreativni ljudi i jednostavno to ne može da se poredi sa nekim stvarima i zato sam odlučio da porodično zajedno nastavimo taj biznis i da se uključimo u tu celu priču i zaista sam zadovoljan. Kreativni su, jer malo preteruju sa kreativnošću. Pa u suštini, znate kako, imaju pravo. Po meni, ko da kažem, mi smo tu njima na usluzi. I zaista ponekad ima puno izmena, ponekad stvarno, da kažem, cepidlača, ali nije mi problem jer razumem. Opet na kraju čovjek kad uzme svoje neko delo i iščita ga, želi da to bude sve pod konac, što bi se reklo. Evo, Ana, ovdje ste nam i doneli jedan deo samo onoga. Što smo izdali, što smo štampali, da? Naše je i izdavaštvo, katalogizacija, kao i štampa, kao i dizajn od određenih knjiga. Tu imamo Marija Ćosić, za koju sam i ja radila dizajn. To je jedna od prvih izdatih knjiga. Imamo Ljubomira Ivanova, tako da to je samo jedan deo od čitave kolekcije, od 20-ak. Pretežno je štampa, naravno štampamo i radimo za druge izdavače, radili smo za mnoge, možda zdravlje radit ćemo za još mnogo izdavača, nadamo se u budućnosti. Miloš, šta se još radi? Se radi još nešto sem knjiga? Pa u suštini rade se razni flajeri, rade se vizit karte, ali uglavnom fokus je na knjige jer to je nekako, da kažem, ono što je najtraženije kod nas. Jer to je nekako, ljudi se najviše plaše knjige, jer uglavnom kod nekih štamparija koje su, da kažem, proširenije i veće, mnogo veći tiraži se traže. Mi, na primjer, nemamo problem sa tim da ljudima štampamo 5 knjiga i onda u nastavku da štampamo još 5, pa uopšte nije nam to problem, jer mnogi neće da se umaraju sa tim malim tiražima jer nemaju veliku dobit. Ali nama je to cilj čisto da ljudi koji su, na primjer, stariji, koji žele jednostavno da ostave nešto, neke memoare, na primjer, i želu porodično da podele te knjige, na primjer 20 knjiga porodici dostave, neko to ne bi radio, ali nama je to jednostavno cilj da njima udovoljimo, da i oni jednostavno imaju načina da oštampaju te knjige za neke, da kažem, nevelike pare ili... Da im izađemo u susret. Da. Dobro, to je lepo za sve one koji, eto, znamo kakva je remaština i koliko je teško izdati knjigu. To je lepo da vi izlazite u susret i da, eto, i sami ste rekli, i do 10 knjiga da može da se izdati. To je digitalna štampa, to jednostavno tako, pre su se bavili offsetom, kasnije digitalna, naravno tehnologija napreduje, kao i mi sa njom. To kod nas dobijete ceo proizvod od pripreme, dizajna, preloma knjige, katalogizacije i štampe. Eto, dođete i bukvalno jedan gotov proizvod. Letnji popust je u toku. Jeste, prvih 5 koji budu ostavili vama kontakt ili koji se budu vama javili, dobiju 20% popusta na bilo koju našu uslugu. Šta vas se pitaju, Miloše, kada dođu? Pretpostavljam da taj razgovor malo duže traje. Da, uglavnom razgovarate. Da, uglavnom sve zanima da li će to moći tako kako oni zamišljaju. I onda treba ljudima ipak objasniti da je to proces koji malo duže traje i naprimjer, nešto što vidite na monitoru nije isto kao što vidite kada samu knjigu dobijete u rukama i onda tu malo postoji, da kažem,
natezanja, tu sa njima objašnjavanja, ali uglavnom nikad stvarno nismo imali nekih većih problema sa piscima i kogod dođe, mi ih zaista potrudimo se toplo da ih dočekamo sa osmesima, da to jednostavno bude jedan fin proces, lep, i onda svi uživaju na kraju krajeva. Da. To je lepo čuti. Ana, gledalci mogu da vas posjeti na Facebook stranici? Naravno, odštampaj svoju knjigu. Facebook, još uvijek nemamo sajt, mada i on je u pripremi. Da. Tako da, za sada to. I naravno, diamantdigit@gmail.com, naš e-mail. Mnogo je štamparija, mnogo je izdavačkih kuća. Kako? Yes. Kako opstati? Pa, jednostavno ostati konkurenta na tržištu, potruditi se da i cenama i uslugom jednostavno iskočite u prvi plan u celom tom, da kažem, celom tom poslu, jednostavno morate da se borite, danas je tako vreme, pogotovo kod nas u zemlji, da čovjek mora da se trudi na sve načine i naravno zahvaljujemo vama što ste nas pozvali. Jeste. Da eto i ovim putem da podignemo i našu reklamu i da jednostavno ljudi vide da ima još ljudi koji su tu da pomognu čak i u ovim težim, da kažem, vremenima. Mnogo je pesnika koji su bili kod mene, nemaju sredstava da odštampaju u sebi knjigu, evo. Mogu se sa vama sve dogovoriti. Naravno. Jel postoji neko oduženo plaćanje, dogovor to, sa njima? Postoji sve dogovor, izlazimo u susret na svaku, na bilo koje pitanje, izlazimo u susret šta god treba. A kažite mi, jel se nešto priprema za september, možda se preko leta? Pa uglavnom, sad kad je leto, uvek je malo sezona kritična, ali kada dođe sajam knjiga koji je u oktobru, pretežno u oktobru, tad ima više posla, ali ovako sad za september polako ima nekih zanimljivih naslova koji treba da se štampaju. Tako da. Pozivamo sve one koji su zainteresovani, svakako, pesnike, naravno, pisce, naravno, koji razmišljaju kako bi, šta bi, da se jave vama. Apsolutno. Da ćete se dogovoriti. Naravno, čak sve. I da su manji tiraži, ako čak i jednu knjigu ako žele da oštampaju, da pogledaju kako će to njima izgledati u rukama, pa posle ako hoće, ako ne, mi smo tu eto jednostavno da im pomognemo, da imaju to njihovo gotovo delo u rukama. Da. Hvala lepo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Želim vam puno uspeha i poziv svima onima koji žele da oštampaju knjigu, da se vama jave. Hvala vama puno.